Pa evo, sad mi kaže načelnik da je i on pričao sa našim načelnikom generalštaba kad je imao priliku za takvu jednu temu da popriče s njim. I u principu to ne zavisi od državnog vrha, više to zavisi od vojske i procene da li je potrebna vojska na ovom području. Svakako mislim da raspoređivanje vojske nije završeno, ono se uvek traje i trajaće i u slučaju da se ispostavi da je potrebno novo mesto, ono svakako će biti prisutno. Vojska je tu prisutna i sada, možda malo dalje od ovoga, da li će biti na starom mestu gde je bila ranije, to je sada teško pitanje. Da li će u perspektivi biti neka nova jedinica, slična kao možda neka baza mala, to sad vidjet ćemo kako bude situacija i kako se bude, kako se zove, razvijala situacija u Srbiji. U suštini želja Ministarstva odbrane je da unapredi Vojsku Srbije, da je modernizuje i samim tim da bude prisutna svugde gde je to potrebno i gde god oni imaju želju i odnosno mogućnost da budu tu, da se njima izađe u susret i da vojska bude prisutna. Što se tiče samih objekata koji postoje na ovom delu, u ovom delu Srbije, postoje i masa objekata koji su u master planu. Malo pre sa načelnikom dok sam pričao, došao sam do saznanja da opština Pirot recimo nema informaciju koji su sve to objekti, koje su svoje zemljišta koja su slobodna i dostupna. Ono što vi treba da znate to je da Vojska Srbije sve te objekte koje se nalaze u master planu služe za pribavljanje novčanih sredstava za opremanje vojske ili za pribavljanje stanova za pripadnike vojske. Ministarstvo odbrane ima razumevanja, s jedne strane za tešku ekonomsku situaciju i za tešku ekonomsku situaciju na lokalu, pa je izdejstvovala jedan način da, recimo, lokalna samouprava može na neki način, na nekih pet rata u pet godina da otplati to. Ili na neki način da se napravi neki plan po kome bi opština u nekom periodu dobavila stanove, recimo, za vojsko uzela ta zemljišta ili te lokalitete koji su njoj zanimljivi. Mislim da lokalne samouprave treba da razmotre to, da svakako pribave to u svoju korist, jer mislim da u budućnosti, pošto svi ovde očekujemo strane investicije, znamo i sami da vojska je imala dobre lokacije koje će biti sigurno atraktivne za te strane investitore. I da će svakako lokalna samouprava toga da profitira i da ima korist. Tako da treba imati na umu da kad se neko pojavi, lokalnoj samoupravi ono što Ministarstvo odbrane ima ovde može da bude u tu svrhu da privuče tog stranog investitora. A samim tim i da razgovara sa Ministarstvom odbrane na neki način da se izađe u susret dok se ne realizuje ta investicija da se ustupi to zemljište kako bi se imovinsko pravno rešilo.